Gde ste ljudi, evo nas u prvoj epizodi Minecraft preživljava. Ne u prvoj, u trećoj stvari. Da vidimo, gde je. Nije možda ovo. Nije bre, ovo je što smo išli u prošloj epizodi da ubijamo ovog Ender Dragončita. Znači nije to. Ovo je 100%. Možda i nije, ne znam. Nije ovo. Isto u drugom modu. Nije ovo. Jeste, super. Dobro, nastavljamo s ovime. Znači uzimamo mač i idemo napolje. Ima li koga? Alo? Čekaj, ako mi nemamo ugalj, ja sam zaboravio da može, ali ima. Ja sam zaboravio da može se drvetu nešto da se ispeče. A šta će? Neće mi trebati. Znači, ajmo sad malo da posečemo drva. Jes da imamo dosta drva. Ja mislim da probam da napravim nešto slično Serbijanu. Ono kad je pravila onu veliku kuću. Ja njega obožavam. Znači, drveta imamo previše malo da bi napravili nešto slično kao Serbijan. Znači, cepamo još. Vi vjerovatno mislite sa sekiricom nećeš moći ništa kao Serbijan, upravo ste. Ova sekirica će pukne uskoro, i same vidite. A mi imamo još nekoliko drva. Pa ovo je zemlja. Znači, samo da vam kažem da nećemo igrati Hunger Games i nećemo da igramo mini igre. Znači, to ja igram u slobodno vreme kad ne trebam da idem u školu, zato što sam ja 3. razred. Znači, ove epizode će manje više da se postavljaju, znači danas, ne znam ni koji je dan, valjda. Dobro, nije važno. Znači, drveta više nemamo, ok, zasadit ćemo, vidi koliko drva nam je palo. Ono tamo. Ono tamo. Daj bre. Evo i ovdje jedno. I idemo sad. Da ih posadimo, da čekamo da porastu. Znači, ovo nam neće trebati, uzimamo ovo. Jedna ovdje da brže poraste, jedna tu. I nigde više, nemamo više drva. Znači, istrošili smo, nikad bolje. Znači, nastavljamo s ovim, malo smo ogladnili, super da istrošimo ovo jedno. Tako. I će da ostavimo, nećemo, nego ćemo ovo da preradimo. Znači, opa, to se ovako radi. I ja sam napravio sve gvozdeno, nisam gvozdenu sekiru. Nemam više gvožđa. Znači, moram da idem u rudnik. Onda požurimo da ne padne mrak. Ja da ovdje smo nalepili na pećinu, zato smo i prekinuli ovu epizodu. Izvinite što je ovako mračno.
Ne što je mračno kod mene, nego što je mračno kod vas na slici. Znači, tako, dobro je za sve. Ima li koga? Može da dođe neko, ima ova. Ima rupa zlo. Herobrine, jesi li ti možda? Dođi da ti ja dam jednu bonu. Dođi ovamo. Ovamo da mi teraš da skočim u vodu. Stvarno ja se plašim od njega. Ja noćima ne spavam od njega, mamicu mu njegovu. Sad imam gvozdeni mač, znači najveće sranje na svetu. Znači, ovo nam neće trebati, ove stvarčice. Možemo da pravimo kamenu kuću, imamo kamen. Mi ćemo sad lepo da sve stavimo tu. Jer će nam možda trebati, možda i neće. Tako. Opa, ti ideš poslednji. Sad, ajde da vidimo ima li negdje ravnica. Ne, pravit ćemo neku manju kućicu. I ona će da bude tamo. Vidite tamo ono malo strasti. Tamo će možda da bude, možda. Znači, ajde posjećamo još neko drvo da nam pukne ovu. Opa, pada mrak, ajmo sutra. Dobro, niko nam nije ušao. Ajde, dođite, ja legam u krevet. Pa gledaj bre, sunce zalazi. Daj mi da spavam. Možete spavati samo noću, aha. Ti misli. Ajde, brže sunce, ajde sunce. Što sam lepi san sanjao. Znači, sanjao sam da ništa nisam sanjao. Znači, ajde da vidimo ima li koga u okolini. Okolina. Koga li ima? Skrite da nema nikoga. Lajde mi da se spremimo za svaki slučaj. Ajde, dođi ako smaš, dođi ti, Herobrine. Ti. Da ja pobegnem od tebe, pa da te izropam ko ništa kad uđeš u moju kuću. Ja, drvce. Otkud drvce ovdje koji je? Nema ništa i dakle će peti. Možda odavde neko došao pa mi dao drvce. Opa. Nažalost nije. Nažalost, morali smo da idemo zajedno. Kome to napao? Nema niko napao. Jo, što me nervira ovo nabavljanje drveta. Pa davno sam ja nabavio drvo. Šta je još gore? A ništa nismo odradili. Ništa, dobro što ima veze. Od kad imam 9 čovječe. Dobro, ajde ih posadimo.
Posadili smo dobro, super, ajde idemo mi. Znači ovdje imamo još 2 krampa, imamo ovo, opa. Ja sam rekao da ćemo tamo gdje idemo. Da pravimo tu neku kućicu koju ja zamišljam. Prvo da vidimo da li je to ostrvo dovoljno veliko. Ja mislim da nije ni dovoljno veliko. Možda jeste. Ali ono nešto je zeleno ili šećerna trska ili kaktus. Šećerna trska. Černa trcka načela da me deda. Nema veze, sad ćemo mi da je uništimo. Suviše malo. Previše malo, znači. Dobro, zaboli mi dupe sa trsku. Znači, ovdje neće moći da bude ništa. Oba. Aj sad malo. Nešto slično parkour. Ne znam šta mi se to. Vjerovatno ništa. Dobro, ljudi, to će biti to za ovu epizodu. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!